Nekoliko dana posle festivala poezije, Violeta sabira utiske i prisjeća, kako kaže, fenomenalne atmosfere, odlične poezije kolega iz Niša, Novog Sada, Zagreba. Do finala se stizalo odlukom publike, što je bilo nesvakidašnje iskustvo, ali i veoma podsticajno. Pa bila sam sigurna, onako sam uverena i mislim da sam napravila dobar odabir pesama. Neke su pesme ljudi već čuli, neke nisu, ali eto, to je... Mislim da je to žica koju sam ubola. Moto festivala poezije koji je u Kragujevcu okupio 16 pesnika, a za koji je pristiglo oko 70 prijava, jedna čak sa Novog Zelanda, bio je poezija kao način življenja. Tako je doživljava i Violeta Tomić. Poezija jeste način življenja, jer ja kroz svoje pisanje izražavam upravo to, način življenja, neko zadovoljstvo i nezadovoljstvo. I maltene su sve moje pesme i kratke priče na neki način proživljene. Znači, ne mogu da pišem niti da stvaram dok se, eto, nešto ne događa, dok ne postoji neki jako bitan događaj koji će mene, eto, da dirne i da ja, eto, tako krenem. Violeta je pre 4 godine došla u književni klub Studentskog kulturnog centra i tada počinje njeno ozbiljnije bavljenje poezijom. Kaže da su ti čuveni sastanci sredom pozitivno uticali na nju i davali joj samopouzdanje. Usledilo je objavljivanje u časopisima, nastupi na festivalima. Bitno je to da kada ti pročitaš nešto i kada neko kaže da je to stvarno dobro, to znači da si probudio neku emociju, da neko reaguje na to što si ti onako i sebe izbacio, i meni je jako drago zbog toga kad se ljudi pronađu u mojim pesmama i pričama, naravno. To je to, ne može čovjek da ne osjeća zadovoljstvo. Do kraja godine Studentski kulturni centar objavit će kratku prozu Violete Tomić. Biće to njena prva knjiga.